Daške, najpre ti, na to bi me napravljen ovaj faul koji nije sviran i koji je odlučio utakmicu, ja bih kratio. Čist faul. Ja što da kažem, ovo je bio čist faul. Jedna teška utakmica, igrali smo protiv prvog na tabeli, pokazali smo mušku borbu. Ima za čim da se žali, realno, da je bilo malo objektivnije, da su neke stvari bile malo objektivnije, mislim da bi mi imali veću šansu da pobedimo. Tako da, ono, okrećemo se, idemo dalje.